Reca tughe. Još uvijek ništa. Nema lososa. Uopšte? Vrlo čudno, u ovo doba reka bi trebalo da ih je prepuna. Zašto im je toliko zanimljivo da pecaju? Satima samo stoje. Baš sam uznemiren zbog ovog. Ništa nismo uhvatili. Pa pošto ovde nema ribe, idem da je potražim. Kada kažeš idem da je potražim, da, u stvari kažeš idemo da je potražim. Čuvaj se, Jakavi! Struja je jača nizvodno nego ovde. Mora da priznaš da je ovo bolje od pecanja. Baš lepo. Jakari, pogledaj meda. Šta on tamo radi? Pašće. Hajde. Kako si se tamo našao, medvediću? U redu je, ne boj se. Samo mi pruži šapu. Tako, skoro da smo... Jakari, pazi! Jakari! Srećan si, uspeo si! Mali grome! Jakari! Jakari, nije moguće! Dešava. Mali grome, gde je Jakari? Da li se nešto dogodilo Jakariju? Moramo da kažemo njegovim roditeljima. Ovde si siguran. Nekada je moj sin tu spavao. Smiri se, momče. Uzima za tebe da povratiš snagu. Treba da pođem kući. Ali ne znam odakle sam. Ne brini, životinje u šumi reći će nam gde da idemo. Sve što treba da znam jeste kom plemenu pripadaš i kako se zoveš. Ne znam.
i više se ne sećam. Zaboravio sam. Neće biti lako. Ali ne brini, mali čoveče. Smislit ćemo već nešto. Ne mogu da dišem. Izvini, zaboravljam koliko sam snažna. U redu, hajde da idemo tvojim tragovima i otkrijemo gde si bio. Možda će ti to osvežiti pamćenje. Ne mogu, prvo sam tebe ugledao kada sam se probudio, a pre toga sve je praznina. Ova reka je prokleta. Puna je tuge. I meni je uzela nešto dragoceno. Šta ti je uzela? Hajdemo uzvodno. Sigurna sam da ćemo tamo nešto naći. Nisi mi rekao šta si izgubio. Reći ću ti kasnije. Prvo da se o tebi pobrinemo. Ništa. Ničega se ne sećam. Čovek, dobro je. Možda će te prepoznati. Možda te poznaje. Zdravo. Ne, taj čovjek me ne zna. Zdravo, Jakari. Baš su žedna, ona dva bafala. Ha? Bafalo? Jakari! Jakari! Video sam mečku. Ne, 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 sada spora nogo. Hodala je sa Jakarijem. Kako je lepo. Tuga je božanstvena, zar ne? Duga? Šta hoće ta ptica? Ide mi na živce. Dosta mi je tog orla koji mi kruži iznad glave. Orao? Jakari! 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 Orao, Jakari je totem. To je znak. Mora da smo na pravom putu. Hajde! Da li si gladan, a da pojedeš ribu? Da, zvuči odlično, ali imam osjećaj da nisam dobar pecaroš. Ne brini, ja znam. Eto, da li misliš da je to dovoljno za nas dvoje? Oprosti mi. Zaboravila sam na svoju snagu. Nisam imala nameru. To mi se nije dešavalo sa Saćom. Sača? Ko je to? O, Sača je moje mladunče. Nestao je. Tražim ga već 3 dana. Malog Medu. Mislim da sam ga negde video. Čekaj, ja siguran sam da sam ga video. Beži odavde, grabnivice. Beži, orle. Orao. Mali bafalo. Mala duga. Meda. Tako je, znam gde sam ga video. Vodim te tamo, hajde sa mnom. Jakari! Tata!
mala Dugo, mali Buffalo. Konačno, dobro je što te vidim, sine. Hej, da znaš da si nas stvarno uplašio. Raduješ se, mali Grome? Stani, nemoj da ideš. Gde sada ideš? Ali ta mečka me je sve vreme čuvala. Čak i kada nisam mogao da se setim ko sam. Sada je na mene red da pomognem. Treba da nađemo nekoga. U tom slučaju idi, Jakari. Uradi to što moraš. Idem da kažem tvojoj majici da si dobro. I da se više ne brine. Saća, ovo su njegovi tragovi. Mama! Dete moje! Bravo, Saća! Hvala, hvala. Za Minimax televiziju, obradio studio Clarion.